Vatrenu energiju, znači radimo sada čitanje za horoskopski znak Ovan. Ovan lav strelac, da li ova godina donosi stabilnog partnera? Da se razumemo, dragi moji, ovo su kolektivne analize i ne mogu da rezonuju sa svima. Uzmite samo delove, nemojte kao lično čitanje. Bitno je da uvidite bar neki deo nešto pozitivno da prepoznate. Tako da za vatrenu energiju izabrala sam ovaj špil karti. Ako vas privuče, ovaj špil karti. I ispala nam je ova, neka bude ova. Ovo je već karta akcije, što je svojstveno za vatrenu energiju. Znači to nam je ispala. I ovaj špil karti, znači Lenormand i Tarot radimo. Pa hajde da vidimo prvo za ovnove šta možemo da dobijemo. Vašu energiju. Znači vaša energija negdje uvek govori budite racionalni i nemojte prebrzo reagovati, tražiti. Ali da vidimo šta kaže Tarot za moje ovnove. Da vidimo šta imamo za ovnove. Vaša energija govori o tome da želite novi početak, da ste negdje spremni za neke nove komunikacije i već vidim jako brzo da može da bude ovdje za neke koji možda su već počeli nešto, ali vidim oni koji nisu počeli obnovi, vidim da će ovdje energija koja pokazuje da osoba može da bude vazdušna energija. Da vidimo, vi stremite ka neko, da, osoba koja vam dolazi u život, mislim da je osoba bukvalno koja je na neki način dosta stabilna s jedne strane, pa rekla bih i stabilna i dosta osoba koja cijeni te neke porodične tradicionalne vrednosti. Može da bude neka razlika, da li je to u veroispovesti, ne znam, tradiciji, nekim običajima. Uglavnom naglašeno je to da ova osoba ima, može da bude neka razlika u godinama. Da. Ajde vidimo šta kaže Lenormand ovdje. Šta mogu još da kažem za ovu osobu. Imat ćete vi ovdje ovnovi oscilacije s ovom osobom. Što je normalno u svakoj vezi. Ajde da vidimo opis osobe. Da. Osoba koja je onako jako smirena, staložena, ali osoba koja uvijek ima rješenje, odnosno osoba koja želi da može ovo da započne kao nešto tajno na početku. Ajde da vidimo ovnovi. Da, već ste vi možda počeli, neki od vas, neki ne, komunikacija, moguće da se upoznate, ako niste već, rekla bih, priroda mi je jako naglašena, maj mjesec mi je jako naglašen, proleće, a za neke vidim da je to zimski period. Dobro. Može to da bude mjesto, način upoznavanja. Zima mi je posebno nekako naglašena. Ono što mogu da kažem da je ova osoba jako svoja. Iako ima taj trenutak da se jednostavno dosta pričljiva u jednom momentu, ali zna da se povuče. Imamo ovdje, rekla sam, vazdušnu energiju, imamo devicu, imamo i ovna.
Ajde da vidimo način upoznavanja ovdje. Način upoznavanja. Da. To može da bude na neki bitan datum. Važan datum. Može da bude preko nekog prijatelja, zajedničkih prijatelja. Ajde da vidimo način upoznavanja. Osoba je jako može da ima, ne znam, nešto svoje, nešto svoje, ajde tako da kažemo. Čak može da bude ovo neko vaš pretpostavljen na poslu za neke. Da. Ili vi da ste nekom pretpostavljeni. Tako da veza počinje, ja bih rekla, lagano, ali onako kao da se duše prepoznaju, bukvalno tako. Kao da se duše prepoznaju. Ono što bi drugo rekla, hajde da damo još neki opis ove osobe. Naglašena mi je ta neka razlika kod vas. Razlika. Moguće da budete suprotni horoskopski znakovi koji su nesuodvetni jedan prema drugome, ali ne mora da znači. Suprotnosti se privlače. Da, može da započne kao tajna konekcija. Dosta tajnovita osoba. Rekla bih da onako dosta ne iskazuje emocije na prvu i to će vama biti onako baš, pa šta se dešava, imat ćete milion pitanja, pa ne, nije taj pravi i tako dalje. Ali negdje duboko u sebi vi ćete osjećati da ste kliknuli. Ajde da damo još malo opis. Da. Vidimo jednu osobu koja, znači nostalgičnu osobu. Ja bih rekla nostalgičnu osobu koja je možda imala neki period u životu gdje je bila dosta povređivana, neku vezu, neku konekciju, životnu situaciju. Da, moguće da osoba često putuje ili za neki manji deo čak mi se ukazuje putovanje. Ali pre svega bih rekla da ste za veći deo da je ova osoba neko ko moguće da radi s vama, da se upoznate putem posla. Neki su već počeli. Da, nećete biti sigurni na početku, ali ovdje uz kartu kuće za veći deo vidim da vi ovnovi upoznajete čistu suprotnost vašeg znaka. Znači ovo može da bude zemljana energija, mada imamo elementi od vazduha. Ovo je neko stabilan, ovo je neko ko želi dom, porodicu, pa možda zato negdje i nećete biti sigurni na početku. Na početku i imat ćete tu oscilacije, ali ovo obnov je nešto što ima potencijala da traje. Znači, tako da kažem, ima potencijala da traje. Ne kažem da, jako pravedna osoba, znači osoba koja će može da izbalansira jako dva put karta koja ukazuje na to da ima rješenje, ali nekako je dosta povučena, ume da bude povučena, tako da neka razlika u godinama. Pripazite tu, budite oprezni, znači osoba definitivno ima neki svoj, nešto svoje. Vreme kada ćete upoznati ovu osobu, ja bih rekla da ćete, ne znam, imati da vam se ponavljaju brojevi, da se znakovi pored puta, bukvalno pratite znakovi pored puta. Da, ovo za veći deo od vas, ja bih rekla da vi već znate ovu osobu, ali nekako se još uvijek držite na distanci. Razlika mi je naglašena, osoba je svoja, već izgrađena osoba, izgrađena ličnost, tako bih rekla. Da. Tako da, dragi ovnovi, srećno. Znači, da se razumemo, dragi moji, to samo u Natalu možemo da odredimo
datum kada možemo da sretnemo stabilnu osobu za vezu, za konekciju, ali ipak u Natalu ipak ovdje se pokazuju karte da vama stoji period kada ćete bukvalno sresti osobu i sresti osobu. Da, poznajete ovu osobu, znači period koji vam dolazi je period promjena. Period može da bude konekcija da započne tajno, već sam to rekla, karmički period. Da. Da, uz ove karte ja bih rekla da, dosta svoja osoba koja kao da ima dve strane. Ume da se povuče i ume da bude malo oštra, malo posesivna. Ta očinska figura mi je jako dominantna, jer je ova osoba nešto imala. Imat ćete vi ovdje dosta oscilacija s ovom osobom, ali ovo ima potencijala da traje. Ipak nam je tema takva, da li upoznajete osobu s kojom možete da trajete. Da, ovdje je odgovor da, znači ovo je opšte čitanje, tako da to su neke karakteristike. Idemo mi dalje. Hajde da vidimo naši lavovi, opis osobe koja može da bude stabilan partner tokom ove godine. Zapratite me kanal, zapratite me ukoliko smatrate da možete da se povežete s mojom energijom. Posebno mi pratite postove, za sad su postove. Ajde da vidimo lavovi, šta vam to dolazi i ko. Stara, nova ljubav, gde, kako, kad se upoznajete. Lavovi, da vidimo vašu energiju. Kad ćemo, dve su pošle, da. Vaša intuicija govori da vreme je da napravite neke promjene na emotivnom planu. Da. Ja bih rekla i da hoćete. Ovdje vidimo osobu koja je jako intuitivna, jako osjetljiva. Ovdje imamo za moje lavove Škorpiju, Raka, može da bude i Devica osoba. Osoba koja voli dosta onako bela boja mi je naglašena i bela boja, osoba koja bukvalno vam menja život. Može da bude ovdje da je ovo neko koga poznajete već podugi period, ali nekako ovdje putevi su vam se razišli. Rekla bih za mnoge lavove da je ovo osoba koju već znate dugi vremenski period. Ove dve karte baš upravo o tome govore. Hajde da vidimo. Da, jako harizmatična osoba, jako lepa, moram da priznam. Ali ono što bih rekla da ćete ovdje kao što sam rekla, znači bila je ovdje neka, možda u prošlosti neka priča, davna prošlost, ne godina, dve ovdje, čak možda su i godine prošli za neke. Jako dominantna osoba, što će vjerovatno za vas to biti malo problem, ali osoba koja zna šta hoće. Proleće mi je jako bitno i zima. Devica, rekla sam baš da, Devica. Osoba može da bude pomalo svoja, znači da ne da na sebe, jednostavno je takva. Voli red, rad i disciplinu. Da. Opet bela boja mi je jako naglašena, znači, ali s druge strane jako nežna, jako jedna nežna duša. Jedna nežna duša, to moram da kažem. Osoba koja je, ja bih rekla, postoji neka negativna crta ovdje kod ove osobe. Negativna crta kao da se previše posvećuje poslu. Postoji neka negativna crta, znači pripazite tu.
može da bude ta priča da postoji neko kod ove osobe koji će, ili u ovoj konekciji koji će biti prepreka. Pa da li ćete vi sagledati, da, dosta načištana osoba, dosta svoja osoba, osoba čak možda se bavi nekim takvim poslom, da pisanjem, možda postoji neka udaljenost između vas, neka, ne znam, da nije iz vašeg mjesta. Ali da vidimo zašto karta opreza ovdje. Zašto karta opreza? Da vidimo, da budemo tačniji. Da, mislim da osoba neće na početku da otvori dušu, ali ovo je osoba koju vi već znate. Dušu, onako ide polako, ja bih rekla tako, polako. I to može da bude da vama zasmeta. Da, definitivno tako. I dolazite u period dvoumljenja. Da li je to ta prava? Tako da može da bude u jedno vrijeme da prekinete konekciju. Ono što mogu da kažem drugo, da je ova osoba i pomalo oštra, pomalo svoja, dosta načitana, jako intuitivna osoba, a s druge strane ima jednu toplu dušu. I to može vama da zasmeta. Da. Ajde da vidimo još nešto. Da, definitivno ovo je prošlost. Osoba iz prošlosti. Ali nekako kao da se dešava susret baš slučajno. Ovo je neko javno mjesto. Može da bude i priroda, može da bude, ne znam, neki kafić ili nešto tako. Da ponovno se sretnete s ovom osobom. Da. Ne treba mnogo da opisujemo ovu osobu. Da, ima ovdje neka distanca, neko udaljavanje. Kao da ste otišli svako na svoju stranu, tako bih ja rekla. Ali, kaže, vrijeme je da se ponovno konektujete. Da li je karmička ova veza ili da li je veza... Ja bih rekla da je svaka veza veza u koju treba nešto da naučimo, da iscelimo i jednostavno, ja bih, da li može ovo da traje? Ajde da vidimo. Da traje. Ipak da, definitivno da. Ima potencijala da traje, ipak je to do vas i do osobe, znači ovo su kolektivne analize, tako da ne može da rezonuje sa svima. Imamo broj 26, 22, dvojke su mi jako bitne, 16, 17, 21, negativna karta, 12, dvojke su jako bitne, osmice, da. Proleće, zima mi je jako bitna, za neki manji deo vidim i jesen. Manji deo, rekla bih, da. Tako da to bi bilo neki kratak opis za moje lavove. Idemo na strelčeve, hajde da vidimo strelčeve. Pozdrav za moje strelčeve, hajde da vidimo, dragi moji, stabilan partner tokom ove godine. Da damo neke karakteristike. Uvijek imajte u vidu, dragi moji, da su ove kolektivne analize i nemojte ih uzimati nikako kao lične. Ajde da vidimo vašu energiju. Vašu energiju trenutnu. Ja bih rekla da ste prešli neki period koji je dosta neprijetan. Dosta ste bili napeti, dosta ste bili možda čak dosta nesigurni u prethodan period. Ajde da vidimo ko vam to dolazi. Ko vam to dolazi? Dolazi vam definitivno neko, to možda bude vatrena energija, blizanačka duša. Rekla bih, mnogi od vas će, ajde vidjet ćemo da li je to osoba iz prošlosti ili osoba koju tek upoznajete. Strelčevi, znak poznak mjesec. Ja bih rekla da po ovoj karti da ćete vi s ovom osobom iscijeliti dušu.
to je jako bitno, da se bukvalno ponovo rađate. Da, ja bih rekla da za strelčive ovo sudbinska godina. Šta nam je ispalo? Da, moguće da je osoba na daljinu, da je neko, da, vrlo verovatno da je upoznate na nekom putu, putovanju. Ajde da vidimo još nešto. Sljedeća stabilna veza za moje strelčive. Da. Osoba je neko ko jako cijeni to, ne znam, tradiciju. I ovdje vidim suštu suprotnost na strelčive. Znači neko ko imamo škorpiju, imamo blizance. Definitivno može da bude to upoznavanje na nekom putovanju i osoba definitivno iz nekog drugog mjesta. Neki možda su već upoznali ovu osobu. Ono što mogu da kažem za ovu osobu da je baš onako, da, ovo je neko ko je sama. Da, vama se vraća vera u ljubav. Ovo je neko ko gaji, za neki manji deo rekla bih, da gaji emocije, ali ih krije. Ja bih rekla da ovo je jedna čista emocija, tako da bih, čista emocija, znači ovdje imamo i lava, može da bude vaša osoba i lav, započinje bukvalno kao jedna, ne znam, jedno prijateljstvo, kao jedna druženje i sve to, upoznavanje na nekom putovanju. Definitivno vidimo osobu koja nije blizu vas, upoznavanje ili možda neki već je znaju. Nekako mi se ne ukazuje to da je znate, ali ajde da probamo da vidimo da li znate ovu osobu. Znam da uvek težite ka prošlost, ali vidite kako, dok ne otpustimo prošlost ne možemo da napravimo mjesto za nešto novo. Znači, tako da to je negdje gdje mi uvek naglašavamo otpustite ono što više ne valja. Ajde da vidimo. U obrnutom pravcu, ako dam još neki opis, ja bih rekla da je ova osoba onako, da, ovo je definitivno osoba koja je udaljena od vas. Uz kartu 9 mačeva rekla bih da za neke, za manji dio da je ovo neko koga znate. Za manji dio rekla bih. Ono što mi je karakteristično da ćete vi biti između dve osobe. Ja bih rekla da ćete imati dve osobe ovdje se pokazuju, tako da vi, dragi moji strelčivi, imamo i ovdje vazdušnu energiju, da ćete biti onako baš pred odlukama i velikim odlukama. Ali ipak nam je tema stabilan partner. Ovdje imamo i ribe. Vidite kako, vrlo verovatno da znate ovu osobu, jer ovdje uz kartu mjeseca je neko ko je tajio svoje emocije, znači kao nije bilo pravo vrijeme, nije bilo da se djeluje, neko ko manji dio, neke tajne emocije, ili može da bude tajno, da započne sve nešto tajno. Tako da uzmite onu priču u kojoj ćete se prepoznati. Hajde da damo još neke karakteristike ovdje. Ili je možda počela neka konekcija, ne ukazuje mi se da je prošlost, ali uz ovu kartu rekla bih, hajde, za neki manji deo moguće da je prošlost. Da, opet karta mjeseca, karta tajne emocije, možda je bila neka zbunjenost i možda da započne karta lisice. Nećete biti sigurni, ja bih rekla, broj 32, 6, sigurni u ovu osobu,
Ali ono što mi je jako bitno da ćete vi dragi strelčevi, imati mogućnost da se odblokirate na emotivno polje. Da se odblokirate, da. Osoba koja vam menja pogled na život. Da, daljina mi je nekako naglašena, tako da uporno karte žele da kažu da je ovo neko ko je na daljinu, koje nije iz vašeg mjesta, vašeg kraja, čak može da bude, ne znam, druga država, može da bude čak i neka razlika u godinama. Drugo što mogu da kažem za ovu osobu, da je ona osoba jako stabilna, jako marljiva, ali nekako je imala osjećaj da ne može da iz nekog razloga, svojeg razloga, da vam priđe, ali ova godina bukvalno donosi to. Novi početak s osobom s kojom se možda znate. Ja ovdje ne vidim vezu. Za neke može da bude veza, za manji deo. Osoba koja je doživjela neki gubitak, da li je prešla neki toksičan brak, toksičnu vezu koja je ostavila dosta posljedice, ali vi s ovom osobom i osoba s vama bukvalno ponovno se pokrećete. Imaćete prepreke, što je normalno, vidimo znači prepreke na putu, ali na dnu špila karte koje ukazuju na to da ćete imati mogućnost da rešite te prepreke i da budete zajedno, to definitivno da. Znači ne mogu da pričam bajke. Prepreke su prisutne. Znači, tako da, dragi moji, ja bih rekla da za neki manji deo mogu da dam i tu poruku da vi već imate neko poslovno, rekla bih da ste poslovno povezani, ali to za manji deo. Ja bih rekla da vi već tek upoznajete ovu osobu. Maj, jun nije jako bitan za vas. Oktobar, jesen. Ajde da vidimo još neku kartu. Da, ja bih rekla ovdje imamo, da, može da konekcija započne kao prijateljstvo. Kao prijateljstvo i ono, baš da kliknete upoznavanje, ja bih rekla, ovdje mi je nekako priroda dosta naglašena, priroda voda, tako da može da osoba potiče iz tog kraja, da li ovo ima potencijala da traje. Jako mi je bitno da je ovaj za vas jedna čista emocija. Jedna emocija koja je podržana s neba, jedna osoba s kojom ćete bukvalno ponovno rasti i naučiti i savladati neke bolne situacije, i vi i ova osoba. Da. To bi bilo, dragi moji, sve za ovo čitanje, a mi se vidimo u neko drugo čitanje. Ja vas ostavljam u miru i skladu sami sa sobom. Nemojte da zaboravite da ste posebni i da uvek postoji rješenje za svaki problem. Pratite ovaj kanal ukoliko smatrate da dobijate prave smjernice, a mi se vidimo u neko drugo čitanje. Pozdrav!